Hvala vam. Mi sada imamo uključenje gospođe Katarine Vukosavljević, politikologa koja nam se javlja iz Pariza. Imali smo već prilike da se sa njom čujemo, nažalost, ovog puta nemilim događajem. Ono što bi bilo pitanje za vas jeste kako ovu vest prenose svetski mediji i da li je ovo nešto što je svakako šokantno kako za sve nas koji živimo na teritoriji Srbije, tako možda i za one koji zaista nikada nisu imali prilike da čuju da se nešto ovako desilo u Beogradu, jer se nikada i nije dogodilo. S obzirom da je Beograd juče bio centar sveta, pretpostavljamo da su se i Parižani i Francuzi okrenuli ka nama. Dobro jutro pre svega. Apsolutno ste u pravu. Svi portali, gotovo svi portali televizije u Francuskoj su objavili taj nemili događaj od juče. I svi su u šoku, apsolutno. Mi čak su, pogotovo BFM u svom izlaganju i objavi je baš naveo da je Srbija u šoku, da je Evropa u šoku, jer je to presedan, to se nikada nije dogodilo u našoj zemlji. Mnogi roditelji male dece, nestašne dece, govore ne dirajte decu dok su mirna, neka spavaju, neka se igraju, da ih mi ne remetimo. U ovom slučaju se pitamo da li je ovaj dečak ćutao svo ovo vreme zato što je bilo sve u redu ili ipak treba da se zapitamo zašto deca ćute, nešto mora da nije u redu. Znate kako, to je sad malo zaista nezgodno komentarisati zato što mi ne znamo šta se tu zaista događalo, to će tek istraga valjda pokazati, ali je evidentno ono što se svuda dešava, to nije samo Srbija, to je Francuska, to je cela Evropa, to vršnjačko nasilje je sve više u ekspanziji. Nažalost, nastavnicima su vezane ruke što se mnogih stvari tiče. To govorim i kao ćerka prosvetnog radnika, moja majka je nastavnik matematike u jednoj osnovnoj školi u Kruševcu i tako da znam tačno kroz šta ona prolazi i sa čime se sve suočava. Druga stvar je to što imamo situaciju gdje imamo jednog pedagoga ili psihologa na 1200-1300 učenika, što je apsolutno nemoguće ispratiti i sve, mislim, proceniti i odlučiti nešto u nekim koracima prema toj deci, onda i ako se do toga dođe, imamo roditelje koji s jedne strane ne žele da prihvate da je njihovo dete ima problem ili kategorički to odbijaju. Tako da to je jedan lanac u kome ako nismo svi saglasni i ako ne idemo svi u istom smeru, ne možemo doći do pozitivnog rezultata. Hvala vam, Katarina, na ovom uključenju. Mi, nažalost, ćemo sada vremena posvetiti i razgovor u studiju. Sa vama ćemo se čuti, naravno, i u danima koji su pred nama kada budemo govorili možda o nekim drugim temama, čim se situacija u Srbiji malo smiri i kada prosto osvestimo ono što se dogodilo. Verujemo da su i dalje mnogi građani šokirani i da možda samo imamo tako neke informacije koje su uspjele da stignu do naših ušiju, ali i pravu sliku i pravu situaciju i prave posledice svega ovoga očigledno je da ćemo videti tek u danima koji su pred nama. Hvala vam na ovom uključenju.